Poštovani gledalci, nema potrebe za nekom većom odjavom. Faktički nam ističe vreme. Ja sam otišao iz Srpske radikalne stranke, iz novina Velika Srbija 2002-2003. godine uoči Šešeljevog odlaska u Hag, iako sam bio na tom oproštaju, zato što je on od nas tražio, ozbiljnih novinara, da mu budemo sluge. Mi nismo ničije sluge, niti je to bio tada Dobrica Gajić, niti je to bio Dušan Vesić, koji je bio ozbiljan urednik u Pogledima i ostalo, to je da štampamo njegove novine na 100 strana, gde će 85 njegovih slika biti na svakoj strani i da po trojica ili po troje novinara u timovima pravimo Velike Srbije sa 100 i nešto strana, koje inače nisu tržišnog tipa, nego će da se dele. Znači, tako pljuvanje i ponižavanje naše profesije, da mi budemo sluge koje ćemo kult ličnosti njegov da gajimo i da objavljamo više slika nego što je Josip Broz Tito za života imao, ne pada mi na pamet. Doduše, tada je bilo bar 100 Šešeljevih slika, 40 Nikolićevih i 25 Vučićevih, koji je isto bio urednik u tim novinama. Znači, to je razlog. On je drsko nastupio tada, dao mi je otkaz kada sam došao da uzmem radnu knjižicu, došao je da se pozdravimo, ja sam okrenuo se ka zidu, nisam htio da mu se javim. Znači, nisam još izašao iz magistrata, na mene je skočilo njegovo obezbeđenje, jer je on urlao da me se izbaci iz njegovog carstva, iz magistrata. Ostao sam na ulici. Jeste bila revolucija, ali je radikalna stranka funkcionisala, plate su se delile, ostali su da rade jadnici koji ne mogu nigde da uspeju u novinarskoj profesiji. Prvi čovjek koji je došao kući tada kod mene da me pita kako sam, šta sam imao, čega da živim, šta će biti, je bio Aleksandar Vučić. A jedan moj prijatelj je pobegao od mene tada da me Šešelj ne vidi, da sam s njim, zove se Dragoljub Milanović, direktor RTS-a, pa kad sam ga uveče ispljuo, onda je rekao da nema pojma o čemu se radi. Inače, pobegao mi je kroz noge da ga Šešelj ne vidi da je sa mnom. Tako da ja imam najmanje razloga da glasam za Šešelja, ali ovo što se sada dešava će biti bumerang efekat u Srbiju, to sam siguran. Način na koji se pristupilo tom problemu je loš. On je malo ispao iz štosa, nije bio dugo prisutan, 12 godina. Mendela kad izašao iz zatvora nije znao da su avioni poleteli, razumete? On će brzo ući u štos, brzo će se raspitati oko nekih stvari, brzo će se povezati s nekim krugovima, mislim da će biti velikih problema. Zatim, on je opasan svedok, pamti kao slon, a zna mnogo, skoro kao ja. I to je to što ću da kažem.